Pa vidim dobro je, bolje je, dobro je, snalazi se, vidim Zorica je privlači prema sebi i povuklo se. A inače što je lenja, lenja brate, vi sami znate to i pratite i vidite. Ona voli da jede, da pije, da puši, žurke, a kad treba nešto za u kuću, i ako ju kažem nešto ja ili bilo ko, ona, aj zajebi me, pusti me, nije to za mene, nisam ja taj tip. Kažem, radi šta hoćeš, ali nije lepo. Kad mi tebe možemo da ispoštujemo, da ti spremimo, da ti gotivimo, pa učestu i ti nešto, pa jeste, brate. Ili ona WC neće do pere, lavabo neće, svoj krevet neće, tanjiri da podigne neće, da opere neki tanjir neće. Pa šta ona zna? Ona samo zna, brate, za cigaru i za flašu. Pa nije realno.